118. epizoda upravo počinje. Posetili smo 66. međunarodnu izložbu pasa svih rasa. Vidjet ćete najzanimljivije detalje, naravno i pobednika izložbe svih rasa. Zahvaljujemo se modnom studiju Incognito i Akademiji Purity. Uživajte! Našu ekipu Pet Friendly danas je ugostio naš poznati modni fotograf i režiser muzičkih spotova Dejan Milićević. Dejane, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Hvala puno. Mi smo ovde došli, osim da vidimo Dejana, da vidimo i njegovog ljubimca koji se zove Lazar i koji će ovde kod nas u emisiji danas biti u glavnoj ulozi. Hvala Bogu da on bude u glavnoj ulozi i zaslužuje, zato što je on moj prijatelj već čitavih 12 godina. Član porodice i znači bukvalno ga ne razlikujemo od ostalih članova porodice, je naš mali princ, kralj. Mislim da se najviše o njemu vodi računa, mislim da bukvalno ne vodimo toliko računa o našem zdravlju koliko vodimo računa o njegovom zdravlju, o njegovoj hrani, o njegovim izlascima, šetnjama, o delcima. Imam tu sreću da sarađujem sa mnogo dizajnera i svako od tih dizajnera je napravio po jedno delce za Lazu, tako da Laza bukvalno može jednu modnu reviju što kaputića, što džempera, što bundica, što dukseva. Svako koga ja znam, niko neće meni ništa da šije kao, ma za tebe nema broj, nego si uzmu naravno i za Lazu i ne da ima broj, on je, zna se dužina od vrata do repića 29 cm i svi mu odmašiju razne neke, razne ta neka delica. E sad da počnemo mi priču od početka. Kako je Laza došao u vaš život i zašto baš Malteser? To niko ne zna, zašto baš Malteser, nismo, Laza jednostavno bio poslat u naše živote. Moja jedna prijateljica sa kojom sam bio na odmoru u Egiptu je rekla, jao, moja mama ima leglo Maltezera, ostao je još jedan mali Maltezer, da li želiš da ti ga poklonimo? Ja sam rekao, pa da, zašto da ne, međutim, mnogo radim, mnogo puta imam mnogo obaveza i to ne bi bilo fair prema psu. I onda sam ja pitao mamu, mama, da li može na doživotno pričuvavanje jedan lepi mali Maltezer? A ona je rekla, pa dobro, zašto da ne? I nismo ušte bili svesni da će on da, evo već punih 12 godina, bude naš član porodice. Vrlo brzo, tj. Odmah smo ga zavolili, onako malo, kao pufnica, jedna koja bukvalno može ti stanu u dlan kad je bio beba. Nismo, kako da ti kažem, ja sam pre toga imao buldoge, i to francuske i engleske, znači imao sam taj dugačak staž kao ljubitelj pasa i kao vlasnik pasa, međutim to je potpuno drugačija, da kažem, drugačiji pristup maltezerima i drugačiji pristup buldozima. Potpuno drugačiji karakteri i što je za Lazu predivno, on znači se ne linja, nema tu dlaku kao buldozi, ali nema ni pod dlaku, tako da mora da se vodi računa da se utopljava zimi i tako dalje i tako dalje. Kaži mi, kakve su Lazine ovako dnevne aktivnosti, on kad se probudi? Pa kad se probudi, pošto ga šerujemo, što ja kažem, pola dana je kod mene, pola dana je kod mame. Naravno, ceo dan provede s mamom kada ja nešto radim i kada, jer ta životinja ne sme da bude sama, životinja ne sme da pati, ima mnogo ljudi koji greši i ostavljaju životinju samu. Međutim, to je baš onako veliki greh, baš zbog toga smo se mama i ja dogovorili da ujutro živimo veoma blizu, ujutro on sa mamom ide na pijac, obavljaju, idu u kafić, imaju svoje neke dnevne, ono obožava da ide u kafić i da tamo ide iz krila u krilo, sedi kod svake mamine drugarice. Kad se završi to, onda dođu kući, podmaraju i popodne čekaju negde oko između 5 i 6, čekaju mene da dođem na ručak, onda ga ja preuzimam, onda idemo u jednu lepu šetnju,
posle toga ide žuri kod mene kući, obožava da bude kod mene, čeka da dođe moje društvo, onda sa njima isto tako iz krila u krilo, se mazi, igra, glavni je, sedi sa nama na sofi paralelno sa nama, znači ima svoje mesto, i uveče se prošetamo, u toj šetnji ga, posle da ga vratim kod mame, gde spava, nevoljno ide kod mame, zato što je kod mene uvek promet, uvek ima ljudi, uvek ga neko mazi, tako da nevoljno uveče ide kod mame, ali mora da se zna red i zna se gde, gde i kako ide i tako. Da li, Lazo, nekad voliš sa sobom na neke angažmane, recimo kada radiš, snimaš? Pa da, odvedem ga ponekad, jer je naučio, godina me naučio da pozira, tako da kad mu ja kažem idemo, ljubavi, da se slikamo, on tačno zna, pogotovo kad mu je neko simpatičan koga ja radim, onda on dođe u noge, stane dole i to znači da hoće i on da se slika, onda ga taj neko uzme, slika se i posto ga naravno dobije nagradicu kada obavi slikanje, jer on tačno zna da pozira, da krivi glavicu, da naučio već na fotoaparat. Tako da, ali ne vodim ga svaki put, zato što sad već i godinice mu ne dozvoljavaju baš toliko da ga ja, jer voli da legne na beton, voli da legne negde gde je hladno, onda se plašim da se ne prehladi, jer već je vrlo osjetljivog zdravlja i onda uzme posle Kija i tako dalje i tako dalje, ovako ipak kad je u kontrolisanim uslovima, onda znamo i gde legne i gde sedne, ima svoja mesta, ima puno svojih, što se kaže, tih krevetića na kojima voli da se izležava, ali naravno uvek se odabere nešto što nije njegovo, nego što je, da kažem, tuđe, i voli da se uvali u tuđe jakne, voli da se uvali u krila i tako da. Kako se Laza hrani? Da li on nekad jede kašikom kuvano ili isključivo granule? Ne, isključivo granule, pogotovo što sada sa godinama je zaradio gastritis, jer oni kao te male bele rase imaju taj problem sa gastritisom. Naravno, jabukicu dobija svaki dan kad mama meni sprema neki smuti, onda mu mama da parčence jabukice, onda on tu jabukicu ili pojede odmah ili je šeta, sakrije negde kao za kopaje, pa je posle toga pojede kad ja dođem. Tako da ima on svoju neku rutinu, ali osim granulica, retko kada mu se nešto da, možda mu se da mrvica ono svežeg mesa kad mama nešto sprema, ali to isto mora da se vodi računa, da to budu minimalne količine, bukvalno veličine nokta, jer sad je već, što kažu, u godinama kada to mora da se baš da se vodi računa. Sada videli smo da je Laza ovako prilično jednog finog karaktera i da je dobar sa svima. Da li se ikada desilo da on nekako žustrije odreaguje na nekoga ko dolazi kod tebe ili da bude neraspoložen da reži? Ne, nikada, samo se od nekih ljudi se plaši, ali ja kapiram da on prepoznaje te neke energije i Jel pratiš njegove reakcije, recimo, kad je... Pratim, da, naravno da pratim, vodim računa i tačno se zna koga voli od mog društva, koga manje voli, koga ljubi kada dođe, pored koga se samo ugnjezdi, tako da ima i on svoje, što se kaže, favorite, ali ne, nikada nije odreagovao, jedino kad mu neko dosađuje, od male dece zna da zareži, ali to je zato što su ga kao malog moje rođakice gnjavile i da, previše. I, mislim, to nije igračka, to je osoba. U njega smatram da to je jedan gospodin fini, staložen je, ali kada preteraš, naravno da zna da pokaže zubići. Sad, s obzirom da Laza ima dva vlasnika, tebe i tvoju majku, ko je tu u stvari glavni, ko je prvi vlasnik? Da li postoji neko koga bar malčice Laza malo više voli? Mislim da on dobro hendluje, on tačno zna da je pre podne do nekih 5-6 rezervisano za mamu, da je uveče rezervisano, to jest popodne i uveče rezervisano za mene i stvarno se trudi da podjednako pruži ljubav i meni i mami. Naravno, kod mame se zna red, kod mene može sve, uopšte ništa nije problem, može i da se grebe, kopa, da spava kod mene sa mnom u krevetu, kad ostane da prenoći kod mene,
Znači, to kod mame se zna, postoje njegovi krevetići, nema penjanja na namešta i mislim ima red, radi, disciplina, a kod mene ne, kod mene apsolutno može sve. Tako da mislim da on da nas podjednako voli. To je neverovatno koliko je on, i nije ljubomoran, stvarno nije ljubomoran, do sada nije nikada pokazivao neku veću naklonost ili prema njoj ili prema meni. Jer ga hranimo oboje podjednako, znači ono ga pre podne, ja popodne, tako da mislim da nas oboje podjednako voli. Kakva je reakcija Laze kada se vratiš sa nekog dužeg puta? Da, to je skakanje. Jeste, ljubavi. Ja kad idem na put, neću sad idem nigde na put. Kada se vratim sa puta, to je skakanje, to je pentranje po meni, to je oliženje celog. Inače, voli da liže uši, to mu je... Bobo, pita me nešto. Pita me, ti moj najbolji pas. Ti moj najbolja kuda. A gde je Bobo Meda? Gde je Meda? Daj medu, ljubavi, daj čiki medu, idi donesi medu, idi donesi medu, ajde. E sad, što se tiče ovih igračkica, koliko Laza ima igračkica i koliko je to zapravo njemu interesantno? Pa, ranije dok je bio mlađi pas mu je bilo toliko interesantno. Naravno, milion igračkica ima, ovo je samo mali arsenal, ostale su kod mame, svi mu donose, ali nije fan uopšte gumenih i teških igračkica. Sve što je plišano, mazno i lagano, to mu je omiljeno. Ima jednog medu kog voli da kojim voli da se tako s vremena na vreme poigra, ali nije nešto, da kažem, nikada nije bio, ima kod mame, ima papučicu jednu koju obožava da, s kojom ide da spava i od malena je koristi, znači imamo tu jednu i kod mame ima još jedna rezervna i kod mene imaju dve, ali ne, to se sve ignoriše, te tri nove se ignorišu, ta stara je jedna jedina koju on uzme, nosi sa sobom na spavanje, tako da tamo je, da kažem, omiljena igračka. E sad, reci mi, da li ima neka šteta koju je Laza napravio, recimo kad je bio ljut nešto, kad je čekao tebe, tvoju mamu duže, ili ako ga niste poveli? Ne, to je neverovatno. On nema uopšte psihologiju psa, on ima psihologiju čoveka. Nema taj fazon, on može da ostane dugo sam, iako je možda i neko duže vreme sam nego što je to trebalo da bude. Ne, on strpljivo, mirno čeka, čak smo u jednom momentu i nismo mogli da verujemo da je toliko dobar. Postavili smo i kameru da vidimo šta radi kad je sam. Ne, on ode na svoj jastučić i on tu strpljivo čeka dok mi ne dođemo, eventualno se prošeta da popije vodicu i dođe, ljubavi. Ajde, opa, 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 bravo, bebo, bravo. Eta. On se prošeta do svoje činice, popije vodicu i vrati se nazad. Tako da, neverovatno koliko je, evo, sad ćemo da krenemo. Mora da se pokaže. Ako? Kopaj, ljubavi, kopaj. Kopaj tu, kopaj se. Kod mene možeš. Kod mene možeš da kopaš, kod mame ne smeš. Kako on pokazuje svoje neko nezadovoljstvo? Ako je ikad nezadovoljan? Pa mi se trudimo da mu stalno ugodimo, znači ne verujem da je nezadovoljan, ali kad mu nešto nije po volji, da, zna tako da sedne, da ti okrene ovako leđa i gleda u drugom pravcu i onda ga ti zoveš i pričaš mu i sve, on uopšte ne reaguje, tako kao malo glumi da je ljut, ali vrlo brzo se odljuti. Nema taj neki osvetnički karakter i nije ljubomoran, što je neverovatno, znači nije ljubomoran kada maziš druge pse. Možda samo kada dođe neko, pa kada on laje dok ne sedneš, hoće da ti sedneš i kad sedneš, onda se on smiri i možda malo laje kada se pozdravljaju ljudi, kad se ljube, možda je tu kao to malo pokazuje da je ej, ja sam tu, ali čim ga pomazi, čim sednu, onda se u redu. Je Laza imao neku devojku za života svog? Jeste, ima tu u komšiluku, ima nekoliko, da, nekoliko devojaka njegovih omiljenih koje mu se sve udvaraju, on tako malo se pravi važan,
ali ima jedna pudla koju on obožava i koja može bukvalno da mu radi sve šta hoće. Na nju uopšte ne reže, znači kad ga njuške i kad skače po njemu i sve to rade repići non stop, to je padanje u nesvest pred njom, znači ona bukvalno može sve da mu radi, on uopšte se ne buni. Dok sa drugima zna malo da zareže, čisto da ih upozori na stariji pas i onda hoće da da do znanja da je on glavni i da nema tu mnogo da njega sad usmaraju. Nije više u tim godinicama da prihvata tu igru i da jurca i to sve, nego tako gospodski ide, prošeta se, obavi šta ima i vrati se kući. Eto, čuli smo toliko toga o Lazi, sad nam kaže nešto i o tebi, na čemu sada radiš i šta planiraš u buduće. Da, kod mene uvek, da kažem, ima neke stvari koje su u pripremi. Samo što se završila ta Beovizija na kojoj sam imao svog učesnika kog sam spremao i sa kim smo radili. Sad kreću ponovo spotovi, fotografije, naravno s Irenom Grahovac sa kojom imam i studio. Radimo redovno njene prolećne i zimske kolekcije, bundi, kaputa, šuškavaca. Uskoro ću ja krenuti da se otisnem malo u taj svet mode. Krenut ću da dizajniram te šuškavce koji su jako popularni u posljednje vreme za muškarce, jer kod nas se slabo vodi računa o muškoj modi i onda sam da. I moj, nažalost, pošto kod nas je tržište vrlo ograničeno, ljudi kupuju isključivo te neke klasične modele, ja ću svoje staviti online i trudit ću se da ih prodajem u ovim zemljama zapada, što kaže, koje imaju hladniju klimu, ali opet neću zapostaviti ni ovo ovde, tako da će imati prilike da kupite i ovde. Oni muškarci koji vole da se oblače moderno, da budu drugačiji od drugih. A ne samo to, i spotovi su tu raznih izvođača. Čuli smo razgovor da je vaš Ceca zvala, šta kaže? Pa, mi smo prijatelji već više od 30 godina i nas vezuju stvarno razne istorijska, razne dešavanja, tako da nemaš više sa takvom osobom, ti nemaš samo taj poslovni odnos, već i to privatni odnos i često se čujemo, mi radili, ne radili, mi smo veliki prijatelji. Kako ti kažem, nekada u životu treba ceniti i sve drugo što ti neko pruža osim saradnje i dobar savet i pravo to neko prijateljstvo. Znaš, nije uvek bitno samo naći se s nekim, uraditi ga, uzeti taj novac, nego je bitno i ostati, biti čovek i biti tu, što kaže, i u dobro i u zlo. E sada, sa tvoje tačke gledišta, zašto je dobro imati kućnog ljubimca? Pa, mislim da je to jedna normalna stvar u odrastanju jedne mlade osobe, da od malena počinje da se navikava na životinju, na svog kućnog ljubimca. To je jedna bezuslovna ljubav. On vas obožava i voli. On sve što traži je malo hrane i malo vode i naravno bezgranična ljubav koju trebate da pružate, a on, njega baš briga da ste vi mršavi, debeli, siromašni, bogati, on vas obožava i voli i ta neka ljubav ne može da se opiše i on vas nikada neće ni izdati, ni prodati, ni ostaviti, makar što se pasa tiče, jer ja sam stvarno ljubitelj pasa. I mislim da su oni stvarno verni i odani i treba, naravno, da treba, svejedno je da li vi kupili ili udomili neku životinju. Eto, konkretno Laza nije kupljen, Laza je poklonjen, znači bukvalno smo ga uzeli, udomili ga i eto, presrećni smo da već 12 godina imamo pored sebe jednu ličnost i karakter i neko ko nas ono bezuslovno voli. Hvala ti puno, Dejane, na ovom razgovoru i da još puno godina uživaš sa svojim glasom. Hvala i vama na poseti i eto, svima poruka da je stvarno divno imati kućnog ljubimca, pogotovo ovakvog dobrog kao što je Laza. Thank you.
najkvalitetniji inkubatori u Srbiji. Za 56 i 100 kokošijih jaja. Rađeni od vlagootpornih materijala sa digitalnim termostatima. Zatvara. Pa zatvoren inkubator. Izgorim čarnu formu. Hokus, pokus, pokus. I da vidimo šta se desilo posle izgovorene čarobne formule. Otvaramo ovaj inkubator i pogledajte. Sve ovo ne bi bilo da nisu inkubatori Draganić. Ovo zapamtite. CACI, međunarodna izložba pasa svih rasa. Naravno, naša ekipa Pet Friendly je tu da vam prenese najzanimljivije događaje koje će se ovde odvijati. Pratite nas. Idemo. MB Pehar iz Smedereva je jedna fenomenalna kompozicija i štanda, a boga mi i ponude. Razgovaramo sa vlasnikom, pozdrav, šta imate danas da ponudite svim ovim našim izlagačima? Hvala što ste posetili naš sajt i naš štand. Trgovinska radnja Pehar i MB se bavi internet kataloškom i salonskom prodajom pehara. Nalazimo se u Smederevu, imamo izuzetno veliki broj pehara, i specijalizovani smo za raznorazna vrsta takmičenja, kao što su kinološke izložbe, konjička takmičenja, golubarska takmičenja, pa tako i svakog drugog sporta, kao što su fudbalske i druge sportske manifestacije.
Ono po čemu se vi razlikujete od drugih, a to je jedna mala tajna, to je da su svi pehari iz Evropske unije. Tako je, mi skoro jedini u Srbiji radimo italijanski program pehara, znači sve ovo ovde što vidite je poreklom iz Evropske unije, što nam omogućava da napravimo izuzetno dobar kvalitet pehara po vrlo povoljnim cenama. Za kinološka društva i za ovakav vid izložbi kao što se danas organizuje ovaj 66. CACIB u Beogradu, spremni smo da ponudimo veleprodajne cene, tako da svakako imamo ponudu koja je nepobediva za mnoge druge firme koje se time bave. Evo jedno iznenađenje za gledalce, nismo verovali da, na primer, evo, ovaj košta? Taj pehar košta 280 dinara. A slušajte ovo, pazite, ceo komplet. Ajmo cene. Ta je 450, ova je 500 dinara, ova je od 42 cm je 550 dinara po komadu. Ali još jedno iznenađenje. Pogledajte ova dva pehara. Šta nudite? Oni se dobijaju besplatno, je li tako? Tako je, svim kinološkim društvima mi radimo veliki broj izložbi na nivou Srbije, pa čak i regiona. Ove najveće pehare koje vidite ovde iza nas, naši organizatori dobijaju potpuno besplatno. Što znači da im i bez obzira što su to veleprodajne cene, mi još skinemo popu, skinemo cenu za cenu ovih najvećih pehara koji je, da kažem, prvo mesto za BIS izložbe. Ono što su isto naše pogodnosti, lično dovozimo pehare na adresu gde se dogovorimo, višak pehara za kinološke izložbe može da se vrati, apsolutno plaćanje i sve ostalo može i posle izložbe, jer mi smo vrlo korektna i stabilna firma i sam taj način proizvodnje i prodaje koji mi imamo nam omogućava da zaista budemo izuzetno zanimljivi svim izlagačima koji organizuju kinološke izložbe. Podrazumeva se da ove cene koje smo rekli da su sa uračunatim PDV-om, je li tako? Apsolutno, znači sve ovo su krajnje cene i možete slobodno posetiti naš web sajt www.pehari.mb.rs gde ćemo mi imati apsolutno novu ponudu, ovaj da kažem za 2020. godinu, uploadovanu isključivo sa svim cenama i znači ono što je najbitnije, mi smo mlada firma, postojimo 7 punih godina i želimo da, ja to i dalje smatram mladim, i želim da ostvarimo dugoročni kontakt sa svim kupcima, zato pozivam sve kupce da se jave na broj telefona, da pozovu, dobit će apsolutno popuste, a pogotovo su nam zainteresovana sportska i ostala društva koja redovno organizuju sportske manifestacije. Tako da tu zadajemo onako, odobravamo jedan izuzetno lep i korektan popust gde su naše cene nepobedive u Srbiji. Dakle, čuli ste sajt pehari.mb, ali to nije sve, i društvene mreže? Tako je, Facebook, Instagram, mail adresa nam je pehari.mb@gmail.com, znači pozovite. Isto, trudimo se uvek da na svakom peharu istaknemo šolju, istaknemo tu veličinu šolje i sva ta šolja nam zaista ulazi u veliki deo veličine pehara. Ništa ne budžimo sa nekim drugim nekim delovima koje samo izdižu visinu, jer kod nas je, mi zapravo dajemo imperativ na ovoj italijanskoj liniji pehara. Tako da nemojte vaši klijenti da se plaše, neka slobodno pozovu i dobit će najkorektnije cene u Srbiji. Čuli ste, dakle, ukoliko bilo koje takmičenje imate, bilo koje vrste, pehari MB Smederevo, pozovite ih. Pozdrav! Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovoj emisiji. Zahvaljujemo se modnom studiju Incognito i Akademiji Purity. Vidimo se u sledećoj epizodi.